Mama, da te upoznam, ovo je... Znam, novi dečko. Skupljaš i kosličice. A jeli, sine, čime se ti baviš? Ja, bavim se svačim. Da. Ali sam po lokaciji dramski umetnik. Dramski umetnik? Šta mu tu dođe? Možete samo tu lokaciju malo određenije? Bože, mama, pa nemoj da vređaš čoveka, kako ne znaš, pa on je glumio, se sećaš one reklame, ono, Gripostop, pa tu su ono bili ljudi bolesni i on je bio oni treći bolesnik s leva što kija, se sećaš? Pa ćero, znam za tu reklamu, to Gripostopa, ali ja kako se seća, tamo niko nije kijao, tamo svi kašljali. Meni ćero nešto ovde smrdi. Jeli glumac? Ajde, odglumi nešto. Ajde, glumi kako kijaš, pa možda se i setim. Ajde. Znate šta, gospodine, ne može to tek tako, znate, ajde, glumac glumi. Mislim, treba mi šminkerka, kostim, nemamo ovde ni kamere, ni loša rasveta. Ali dobro, ako baš publika sad želi, ako insistirate, evo, samo se skoncentrišamo. Na zdravlje. Živo me ispljiva. Ne znam, sine, stvarno se ne sjećam, nego ajde da ne dužimo. Kaži mi kako ste se ti i moja kćer upoznali? Mama, mi smo se upoznali na snimanju jednog studentskog filma, mnogo dobar film. Ja sam tamo statirala, igrala sam jednu značajnu statičnu ulogu, a on je bio glavni glumac. I tako smo se upoznali. Pa šta ćeš ti na snimanju studentskog filma, si ti normalna? Pa nemoj da mi postaneš glumica, da mi postaneš alkoholičarka, zadavit ću te. Ćero, si se skidala tamo. Ma nisam, bre, tata, šta ti je? Nemoj me blamiraš sad ovde. Ja sam bila obučena i visila sam sa plafona. A on je kao inspektor došao da me isledi. To, kako je ona naopačke visila. Ceo dan sa plafona. Obučena, verujte mi, obučena je bila. To nijedna glumica ne može da uradi. Verujte mi, profesionalna glumica nijedna. Joj, hvala ti. Joj, bože, da čujete, ali ste čuli? To sam ja nasledila od babe, ona je kao mala glumila trećeg sina majke Jugovića. Da, bako. Isti burduš. Jeste, da, ima malo liči. Dobro, slušajte me sad ovako, tim povodom, mama, tata, ja sam rešila da postanem glumica. Upisat ću akademiju, a moj dečko će da me sprema. Mužu, isteruj oboje.